Dobar dan svima. U ime MCHEMS 007 tima za organizaciju ovog događaja želim da se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu da prisustvujete današnjem online druženju. Mi smo dugo razmišljali ko bi to mogao da bude idealan gost predavač na temu motivacije. I presudno je bilo to što smo, presudno je bilo to što smo Peđi čuli upravo od njegovih saradnika i poznanika. Oni su nam rekli, zovite Peđu, on živi život po NLP-u, on je pravi sagovornik na ovu temu. Peđa je diplomirao elektrotehniku na katedri za fizičku elektroniku Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu i pre nego što je postao profesionalni trener i coach, proveo 10 godina na različitim prodajnim pozicijama. Svojim radom, lično motivisanošću i motivisanjem i pokretanjem svojih saradnika i klijenata, danas veoma uspešno posluje kao trener i coach sa kompanijama i pojedincima širom sveta. Peđa, hvala još jednom što si pristao da budeš naš gost danas i evo, prepuštam ti ovaj Zoom podijum. Hvala puno, Nevena. Dobar dan svima i u moje ime i hvala na pozivu. Dakle, ovo je pitanje, bilo kad sam dobio ovaj poziv, bilo kad poziv za motivacijono predavanje. Ja imam onako, kako bih rekao, neki negativan stav prema motivacijonim predavanjima. Dakle, to je ono kao nešto, onako, uzmete nešto, budete malo motivisani i onda, znači, uvek je pitanje šta se desi odmah posle, malo kasnije posle tog predavanja. Tako da, ne kažem da su dobra, ne kažem da su loša, malo mi onako, ne znam, it's not my cup of tea, u smislu, ako ne je potkovano nekim primerima, nekim konkretnim stvarima, tako da sam dosta razmišljao šta bi u stvari mogao ja da podelim sa vama, a da spada u domen motivacionog predavanja. I za neku moju, znači neki moj senzibilitet, znači to mogu da budu samo primjeri neke konkretne stvari kako to o čemu ja želim da pričam ili ta neka moja ideja, koja naravno nije istinita, ona je samo moja ideja, dakle može da se stavi u praksu i može da bude koristi drugim ljudima. Dakle, moja tema, ono što me, da kažem, muči ovih dana baš puno je odgovornost. Dakle, kad kažem mi, ovde mislim na Evropu, kad kažem mi, mislim na bivšu Jugoslaviju, baš moj mi, to je onako Beograd. Dakle, ljudi koji su mi najbliži. Dakle, mi imamo veliki problem sa odgovornošću. Znači, potpuno smo neodgovorni. I odgovornost za sve stavljamo u ruke drugih ljudi. Znači, bukvalno za sve i svašta. Znači, ovo je naravno generalizacija, ne znači sve ljudi, ali statistički gledano 80-20, Paretovo pravilo, 80% ljudi, odgovornost za ono što im se dešava, stavlja na nekom drugom mjestu. Evo, danas, poslednji primer, dakle, ja sam trenutno u Pragu, by the way, dakle, kao što je Nevena najavila, po osnovnom obrazovanju sam diplomiran inženjer elektrotehnike, bavim se ličnim razvojem, ne znam, od 2007. godine, suvlasnik sam konsultantske firme Atria Group i dakle radim kao trener i coach od bukvalno Brazila do Sao Paulo. Trenutno sam u Pragu, moja porodica živi ovde, ja sam na relaciji Beograd-Prag i juče se dešava situacija. Moja žena ima ćerkicu iz prvog braka, dolazi kući i sad mi uči šesti razred osnovne škole, uči fiziku. I učiteljica i dakle, da sila zavisi od mase, ali da brzina ne zavisi od mase i radimo eksperimente. I dođe ona u školu i kaže učiteljice, znate, da vas pitam nešto, ako bismo imali punu flašu vode i praznu flašu vode, koja bi pre pala dole? I učiteljice kaže, nastavnica fizike. Pa kaže, puna. I ona kaže, ne, prazna, mi smo probali kući. I naravno, nastavnica fizike pojma nema. Znači, strašno. Znači, moja frustracija. I ja stavim, i naravno šćepio, objasnim nastavnici, kaže, ne, fizika dokazuje da je suprotno. I naravno, dakle, ja moram da je pokažem jednačine i između ostalog stavim post na Facebooku,
ljudi, da li je ovo realno, dakle da nastavnica fizike uči decu da u gravitacionom polju teža telo brže pada. I stavim još komentar, roditelji su odgovorni za edukaciju svoje dece, za obrazovanje svoje dece, a ne škola. E sad, ja ne znam kakav je vaš stav o tome, ali jedna od mojih poznanica komentariše, znači, da li je ovo, znači, ovo nije uopšte tačno, naravno da je škola odgovorna. To je isto kao što biste rekli da, na primjer, lekar nije odgovoran za vaše zdravlje. I kreće moja frustracija, da vam posla. Pa naravno, dakle, da za moje zdravlje sam odgovoran ja. E, i onda kreće dalje diskusija. Dakle, ono što možemo da vidimo oko sebe, ono što ja, da kažem, iz mog ugla, ali verovatno i svi vi možete da vidite, ili da iskusite čak i sami, dakle da nivo preuzimanja odgovornosti za ono što nam se dešava je jako mali. Ja za obrazovanje, odgovornost za obrazovanje svoje dece dajem školi, odgovornost za svoje zdravlje dajem lekaru, odgovornost za svoje rezultate dajem mom menadžeru, ili situaciju u kojoj se nalazimo. U onom trenutku kada mi kao pojedinci budemo preuzeli potpunu i apsolutnu odgovornost za sve što nam se dešava, dakle, mi možemo da očekujemo, dakle, da sistemski stvar počne da se pomera napred u sistemima koje pripadamo. Pre svega se odnosi na timove, zatim se odnosi na organizacije, na grad, na državu i na društvo u celini. I znači, taj ceo proces nepreuzimanja odgovornosti, znači, počinje bukvalno od ranog detinjstva, a škola mi je najomiljenije negativno mesto koje uči decu da ne preuzmu odgovornost. Da vas pitam jednu stvar, šta deca kažu u školi i sa ocenjivanjem? Znači, ko je termin koji koriste u vezi sa ocenama? Kad se desi ocenjivanje, šta deca kažu? Dobio sam tu i tu ocenu. Dobio sam. Pa nisi dobio ocenu. Kako si dobio ocenu? Kako si mogao da dobiješ? E, ako ja od sedmog razreda, od sedme godine ponavljam da sam dobio ocenu, i to nije samo u Srbiji, mislim, termin I got the mark, da kažemo, koristi se u drugim zemljama. Ako od malena, znači, pa od početka obrazovanja pa do kraja obrazovanja, dakle, deca koriste da su nešto dobili. Pazite, između ostalog, bavim se neurolingvističkim programiranjem. Šta znači neurolingvističko programiranje? Način na koji mi razmišljamo, kako je povezano sa jezikom koji koristimo i kako se to preslikava u naše ponašanje. Ako ja ponovim toliko puta koliko predmeta ima po godini, koliko ocene ima za godinu, koliko godina obrazovanja ima, ja kažem dobio sam, dobio sam, dobio sam, dobio sam, dobio sam, dobio sam. Šta ja očekujem ja kad dođem na neko radno mesto nešto da radim? Ja očekujem isto valjda da dobijem nešto. Niste vi meni rekli šta ću ja da dobijem od ovog predavanja. Dakle, dobijanje je nešto što, na šta nas, da kažemo, navikava nas slučajno ili namerno, u to ne bi da ulazim, navikava sistem. I zatim, dakle, mi potpuno prirodno ne preuzimamo odgovornosti i vrlo lako za stvari koje nam se dešavaju, odgovornost prebacujemo na druge ljude. I onda rezultate ili događaje, znači na koronu, na što god daje, i onda rezultati sa kojima se susrećemo, jednostavno s njima nismo zadovoljni. Kod nas, u našem regionu, to je jednostavnije zato što je prosto mnogo turbulentnije i lakše se vidi. Ali je ista stvar i u Češkoj. Ista stvar je, dakle, u različitim evropskim zemljama. Kaže ovde nametnuto iz današnjice. Dakle, šta bi bilo, znači, molim znak pitanja, šta bi bilo kad bi ljudi stvarno počeli da preuzimaju odgovornost? Dakle, ako bismo stvarno počeli da preuzimamo odgovornost. Zašto? Za ono što želimo da postignemo, za ono što radimo, za ono kako se osjećamo. Da li je možda neki put neko od vas nekom rekao iznervirao si me? Možda nekad. Pazite, da li je realno da neko može mene da iznervira?
ali mi to koristimo. Znači, ti si odgovoran zato što se ja danas osjećam ovako, kao što je učiteljica odgovorna zašto sam ja danas dobio ovu ocenu. Naravno, to je i moj poslodavac odgovoran zato što ja nemam dovoljno posla koje bi trebao da radim, kao što je i društvo odgovorno zato što meni nije data šansa. I u takvom sistemu mi u stvari imamo gomilu pojedinaca koji su bukvalno na engleskom powerless. Dakle, znači, odgovornost je negde drugde. I onda je pitanje u stvari kako mi kao sistem možemo da se pomerimo napred ako nam je odgovornost se sklanja negde daleko od nas. Da li to neko namerno radi ili slučajno, ja u to ne bi da ulazim. U poslovnom kontekstu ovde verovatno ima većina ljudi koji su, da kažemo, iz poslovnog sveta, u smislu poslovno je dominantno interesovanje, ali pazite, roditeljstvo, privatni život, sve ista stvar. Dakle, ja bi više voleo da ja preuzmem odgovornost za moj rezultat i da moje kolege preuzmu odgovornost za sopstveni rezultat. Jer šta time imamo? Evo, Dak kaže, liderstvo, crtica, uspeh. Znači, jedna od ključnih komponenti lidera je preuzimanje odgovornosti. Postoji jedna knjiga koju vam izuzetno preporučujem. Ona je na prvi, ili bar možete da iščitate na brzinu, onaj Blinkist ili da je preslušate, zove se Extreme Ownership. Mislim, knjiga je manje više američka priča o ratu i tako dalje, ali u stvari autor knjiga priča o tome kako se SEAL timovi mornaričkih foki organizuju i kako u stvari za sve što im se dešava preuzimaju potpunu odgovornost. I da stvari, to je jedan od ključnih liderskih karakteristika kada je reč o ovim, da kažemo, vojnim formacijama. Ali većina nas je, da kažemo, u poslovnim formacijama, ali je ista stvar. Znači, ja bi trebao, dakle, da preuzmem odgovornost za nešto u okviru mog posla. Jedan od mojih, čime se bavim se treningom i coachingom i coaching timova, naročito liderskih timova. I ove godine sam, znači, bukvalno u toku jedne nedelje radio sa tri tima, da čujemo, top managementa kompanije vodeći. Moje prvo pitanje je bilo ko je ovde odgovoran za ovaj rezultat koji oni žele da postignu. Odgovor je bio mi. Da se pitam, je li postoji grupna odgovornost, kolektivna odgovornost? Da, možemo mi da budemo odgovorni. Znači, kolektivna odgovornost je fenomenalna stvar za nepreuzimanje odgovornosti. Jer ja kad kažem da smo mi odgovorni, ja kažem nisam ja. Pazite, mi govorimo o vodećim firmama koje su ljudi rekli da smo mi odgovorni. Dakle, sve dotle dok ne krenemo od toga ja sam odgovoran, pa onda može bude neko drugi i ja, i ja, i ja, i ja, i ja. Dakle, mi u stvari to što kreiramo prenosimo na drugi ljudi oko nas. Meni je, što se mene lično tiče, meni je bitna, dakle, odgovornost iz uloge roditelja, kako bi to preneo na svoju decu, i iz uloge tim lidera kako bi to preneo na svoje kolege. E, i što više preuzimam odgovornost, više sam u poziciji da nešto uradim u vezi sa situacijom. Što manje preuzimam odgovornost, ulazim u poziciju da sam žrtva situacije u kojoj se nalazim. Ja bih sa vama da podelim nekoliko primera. Znači, ovo su malo kombinovani primeri, neki su primeri iz poslovne prakse, neki su primeri iz preduzetničkog života, neki su primeri iz privatnog života, u kome se lepo vidi šta je razlika između od mene, kada potpuno preuzimam odgovornost i kada odgovornost ne preuzimam. A zašto je pod naslov 50 dinara u kutiju za izgovore? I zašto je naslov zašto spremam sina za prodavca? Pa jedna od prvih grupa, ciljnih grupa sa kojima se radilo, to su bili prodavci direktne prodaje. I koliko god imamo, da kažemo, onako često negativan stav ili neke predubeđenje prema njima, dakle, ne znam, da su ono navalentni, uporni i tako dalje, ti ljudi u potpunosti preuzimaju odgovornost za sopstveni rezultat. Business to business prodaja je mekana.
šta znači mekan. Imamo neku fiksnu platu, imamo neki varijabilni deo, pa ako ne bude varijabilni deo i bonus, mi imamo fiksnu platu. Ali direktna prodaja. Ja svaki dan preuzimam odgovornost za rezultat. I ovih 50 dinara u kutiju za izgovore je u stvari bio jedan od načina, dakle, da prodavci direktne prodaje nauče šta znači izgovoriti se, šta znači izgovor. Dakle, nisam ja, ja ne mogu zbog toga i toga, nije bilo do mene. Evo je moja bivša koleginica Sara je tu, mi to imamo u našoj firmi, dakle, kad god čujemo izgovor, kažemo, ok, izgovor, 50 dinara u kutiju za izgovore. Zašto 50 dinara? U početku smo ljudi rekli, pa pusti 50 dinara, mi se nikad ne izgovaramo, stavi ti 100 dinara, stavi ti 500 dinara, znači to nema šanse. U stvari, kad malo počnemo da slušamo koliko puta kažemo, nije do mene, nisam ja, nisam mogao, stvari, broj izgovora na dnevnom nivou koji koristimo je u stvari veoma, veoma mnogo veći nego što stvarno mislimo da jeste. Tako da, evo ono što sam pripremio za vas, znači samo nekoliko slajdova čisto da malo podrže moju priču i podelio bi ovu prezentaciju. Nada kaže, moja kolinica otišla nam pola plate u kutiju. Dakle, pozdrav za moje kolege. Evo naslova. Znači, ovo je jedna priča, ovo je jedna ljubavna priča, pa ako možemo samo čisto da pogledamo ovih par slajdova. Ovo je čisto uvod u ono što ću podeliti s vama. Dakle, evo, dvojih ljudi su ovako malo upoznalo i kaže, baby, enough with cartoon shirts, you're not 15 anymore, get a polo or something else. Honey, maybe you should shave. And since you're doing that, why don't you get a haircut too? Bob, I left you. You are not the same person anymore. You've changed. Dakle, na jedan metaforički način, dakle, ovo su stvari nama dešava, možda čak isto i ovako, ali ovako nam se dešava. Zbog nekih eksternih stvari, znači ja radim nešto što nije nešto što je meni bitno, i onda, dakle, dođem u situaciju da nisam zadovoljan onim krajnjim rezultatom gde sam izgubio i sebe, a izgubio sam i te neke eksterne faktore koji su uticali na to šta sam ja danas radio. Pa bi prvu priču koju bi u stvari da podelim sa vama, znači, a tiče se, dakle, moje odluke da uđem u preduzetničke vode. Evo, meni ove godine 12 godina preduzetništva, 2008. Kažem, 2008. u sred one prethodne krize, znači ja sam odlučio, dakle, da izađem iz korporativnog sveta i bio sam regionalni menadžer prodaje Omrona za jugoistočnu Evropu i u trenutku kad sam nekih od 28 dana godišnjeg odmora 25 trošio na različite edukacije, onda sam skontao, znači, šta ću sad sa ovim, ili će moj ovo što radim da mi postane profesija, ili će mi ostati skup hobi. I odlučim ja, dakle, da otvorim NLP centar. Mislim, danas još i ljudi znaju šta je NLP 2008. godine. Idem ja okolo naokolo i kažem, ne, ja ću otvoriti NLP centar. Šta mislite, kakve su bile reakcije drugih ljudi? Bravo, majstore. Odlična ideja. Kaže, NLP, šta? A šta mislite, ko mi je bio najveća negativna pomoć ili ko je radio sve što je bilo u njegovoj ili njenoj moći da me zaustavio od ove sumanute ideje? To su obično naši najbliži, oni koji su blizi, žena, da, porodica, baš tako. Dakle, da, tad nisam imao ženu, ali porodica. U tom trenutku moja majka kaže, nemoj sine, ko Boga te molim, taman si uspio u životu, bolje uzmi kredit za stan. Znači, eto, imaš sad dobru platu, prijavljen si ono pun na ono, znači sve je super, uzmi kredit za stan, kakav crna, pa posle radi to u svoje slobodno vreme. E, i sad pazite, dakle, u jednom trenutku, dakle, postoje pametni razlog. U jednom trenutku, znači, postoje pametni razlozi da nešto radite, dakle, ono što je kako bi trebalo, a postoje i nešto što biste vi želeli, nešto što je vama bitno. I, dakle, ja
ako preuzmem odgovornost za sopstveni život, dakle, ja onda ulazim u jednu zonu komfora, ali zona komfora je, izlazim iz zone komfora, ulazim u zonu izazova, a zona izazova je uvek prostor za rast. I zona izazova nije zbog toga da ću ja poslovno uspeti ili neću uspeti, već je zona izazova tu da me nauči, da razvijem određene veštine. Dakle, te 2008. godine, srećom, nisam poslušao, da kažemo, najbliže kolege, prijatelji i sve ostalo, jedina osoba koja je stvarno bila, da kažem, moj dobar coach, moj ćale, koji je ono, verovatno, da kažemo, negde ranije diplomirao taj coaching, pa je rekao, ti najbolje znaš. I eto, dakle, znači, to je bio prvi trenutak u kome je, da kažem, u nekoj bližoj budućnosti u kojoj je ta odgovornost za ono što želim, dakle, sam preuzeo, iskočio sam u zonu nepoznatog, evo, od tada do danas, dakle, vrlo, ova priča vrlo uspešno se razvije, ne samo da se razvija, nego su se nadgradile neke druge priče na njoj. Sledeća priča, znači, koja je vezana, znači, za preuzimanje odgovornosti je vrlo interesantna, dakle, čak i za ljude koji nisu preduzetnici, a to je u stvari gde su sve šanse oko nas. Od početka te moje preduzetničke karijere, moja ideja je bila, dakle, da se usmerim, dakle, više sam ako orijentisan ka kompanijama, prosto to mi je bio i background, i više sam, prosto volim, dakle, to okruženje. I mi smo tražili, pazite ovo, tražimo neku vrstu programa koji bi bio nekako korporativno orijentisan, jer NLP nije baš korporativno orijentisan, on je više onako za pojedince koji žele da se bave ličnim razvojem. I sa tadašnjim kolegom koji je radio sa mnom, kažem, kad bismo mogli da nađemo neku vrstu programa koja je nekako kastimizovan, dakle, nekako da ne bude to su programi pa su za sve isti, nego nekako da ipak možemo da priđemo bliže kompanijama. I, znači, to je on već početak, 2008. krenuli kriza, 2009. i dalje, onako posledice krize. I taj moj kolega kaže, slušaj, ja bi da idem odavde, ovo nije, da kažemo, moja priča. Rekao, dobro, što bi da ideš? Pa kaže, znači, ono ko nije, znači, nismo se, ovaj, kako se zove, znači, nema dovoljno posla, izvinjam se, nema dovoljno posla. Ja rekao, dobro, okej, nema frke, znači ti samo slobodno idi svojim putem, sve u redu. I šta se dešava, ja preusmeravam njegov e-mail na sebe. I stižu mi e-mailovi od neke firme. Firma se zove Persona Global. Šta stiže? Prvi e-mail kaže, poštovani taj, da li biste bili zainteresovani da uspostavimo saradnju, mi tražimo partnera u vašem regionu. Prvi e-mail stigao u decembru 2009. godine. Tako, 2009. Drugi e-mail stigao u januaru 2010. godine. Da li ste pogledali moj e-mail, zainteresovani smo za saradnju? Treći e-mail stigao u februaru. Četvrti stigao u aprilu. Peti stigao u maju. I moj kolega ne odgovara na te e-mailove. A ja pogledam o čemu se tu radi, a to je tačno ono što nama treba. Tražimo neke programe koji mogli bi da budu kastimizovani. Ja kažem, ej bre, Dule, si ti video ove e-mailove? On kaže, video sam. Pa dobro, pa šta je bilo? Pa to je baš ono što nama treba. On kaže, pa ne, ja sam mislio to mene neko spamuje. Video sam, ali nisam se udubljivao u tu priču. Znači, prva stvar je preuzimam odgovornost, druga stvar je otvorim čula, posmatram šta se oko mene dešava. Neki put, i to veoma često, šanse ovako kuca. I što je haos veći, što je kriza veća, to je više šansi. Znači, koliko god ovo delovalo ovako malo haotično, korona, šta ćemo da radimo i tako dalje, ovo je period kad se grabe prilike. Kad se sve sredi, tad je kasno. Tako da ako imate bilo kakvu ideju da nešto napravite privatno, poslovno, da pomerite sebe, organizaciju, tim, znači sad je trenutak da o tome promišljate. Kad dođe stabilnost, posle to ide mnogo sporije. Šta se dešava? Krenem ja da kontaktiram ove ljude iz Persone i oni kaže super, zainteresovani smo, želeli bismo da radimo. Jer ako ok, pošaljite nam ponudu, šta je ponuda? Za sertifikaciju traže 20.000 dolara.
20.000 dolara. Pazite, da je meni danas neko traži 20.000 dolara kad smo baš porasli, dobro, normalno kak je 20.000 dolara, kad ima 20.000 dolara, se ženio. Kamo li te 2008. godine? E sad, ako ste, šta bi trebalo u ovakvoj situaciji da radimo? Evo ima tu dosta ljudi iz poslovnog sveta. Opa, opet da se ženiš, da. Znači, kaže 20.000 dolara, meni se sviđa, njemu se sviđa, znači njemu se sviđa, njima se sviđamo mi, nama se sviđa i oni kažu 20.000 dolara, ja nemam 20.000 dolara. Šta bi trebalo da radim? Neki predlog. Znači, imate proizvod koji vam se sviđa. Vi se sviđate prodavcu tog proizvoda. Vidite blistavu budućnost. Prodavac kaže, bravo, ispregovaraš, dubinska analiza, opet se ženiš. Krenemo da razgovaramo, ako ste, znači, prošli ste valjda neke treninge pregovaranja, ako ste nešto prošli, krenete da pričate. O čemu pričate? O poslovanju. I kontakt sa učenim ljudima u vezi to. Dakle, znači, umesto fokusa na tih 20.000 dolara, na što treba stavimo fokus? Ajmo pregovarači, prodavci. Znači, na ono što dobijaš, dobro. I na ono što, ko što, šta dobija? Na vrednost, baš tako, bravo. Ko što, i mi i oni, e, o tome se radi. I sad šta se, o čemu se dešava? Šta, o čemu se radi? Ja kažem, slušaj, ja ovih para nemam, ali ako ja njima kažem da ja para nemam, ovo kažem, ajde zdravo, na saradnju, baš tako. I ja kažem, super, ajmo da krenemo da razgovaramo. I zakazujem prvi razgovor sa čovekom koji je njihov prodavac, Eduardo. I zove me Eduardo. I onako tipičan onaj ovo, saradnja, mi i vi radimo zajedno, čovek iz Majamija. Kaže, hello predrag, how is a beautiful Belgrade today? On neki Brazilac. Kaže, it's great, Eduardo, how is in Miami? Oh, it's perfect here, and Eduardo kaže. And when you come to Miami, you will stay in my place. And you will come, and we will go to Disneyland with your family. And I said, yes, Eduardo, and when you come to Belgrade, I will take you to Mala Moštanica together with me. And you come with your family, you will stay in my flat in Karaburma. And i mi ulazimo onaj da se, tu ulazimo slaganje, a sad on zna, znam i ja. E sad je pitanje ko bolje, ko više zna. I krenemo mi da se dogovaramo i mi projektujemo budućnost, sve kako će da izgleda. I onda kad smo se sve dogovorili, on kaže, sad sertifikacija, rekao, može, samo ovo da prepolovite i da date na nekih 5-6 rata. Da kaže, kako bre da prepolovim? Pa je rekao, da čekaj, jesi rekao da ti treba dugoročna saradnja? Jesi rekao da ti treba reliable partner? Jesi rekao da bi želao da ja vodim celu tu priču? Pa šta je ovih 10.000 nevriće sa aspekta tih 10 godina saradnje? I Eduardo kaže, ok, you have to talk with John, with the president of the company. Pazite, danas, evo, 10-12 godina kasnije, znači, Persona Global je jedan od naših, da kažemo, najvažnijih partnera i uspeli smo da napravimo dogovore. Ja mislim da je i Zoki, ja sam negde ovde video koji je bio na tom prvom treningu kad je John bio u Beogradu. Šta je ovde poenta ove priče? Ko je odgovoran za moj, evo ga, prvi John Tapša? Znači, nije, dakle, moja odgovornost, ja ne preuzimam odgovornost za aktivnost. I to je nešto o čemu možete da vratite računa. Da li, jer neki ljudi preuzimaju odgovornost, ali često preuzimaju odgovornost za aktivnost. Znači, evo, uradit ću. Uradio sam što je do mene. I onda najčešće ide, uradio sam što je do mene. Ne. Preuzimi odgovornost za krajnji rezultat. I da onda ćeš, naravno ti uraditi sve što je, ne, možda se desi, možda se ne desi. Ali šta se desilo u kontekstu Persone Global? Kasnije sam razgovarao s njima. Oni su prvo, oni nisu pitali samo nas, oni su kontaktirali mnoge firme u regionu. Ali u trenutku kad su te druge firme čule cenu 20.000 dolara, oni su rekli, to je mnogo, mi te pare nemamo. I nisu u stvari proces završili do kraja. Tako da kad se neka vrata otvore i kad vam je neka šansa tu, dakle, preuzmite odgovornost za ono što želite da postignete, a ne ostavite odgovornost personi ili nekom drugom da odluči
za vas. Da li ćete proći kroz ta vrata ili nećete. E. Dakle, to je to i onda smo mi, evo ga, naš partner. Sljedeće godine ćemo vjerojatno otvoriti i branded office u Beogradu, pa ste svi biti dobrodošli na naše otvaranje. E, ovo je druga jedna priča, ovo je jedna bila priča, dve priče iz poslovnog, evo jedna priča iz privatnog života. Kaže, ljudi lako menjaju mišljenja. Dakle, često kad čujemo, dakle, kad nas neko zaustavi, kad nam neko kaže, znači ono koje hoćeš nešto da uradiš, znači da li ti je, mi kažemo, čujemo, znači onako, ma, to ne može ili nema šanse, dakle, mi često odustanemo. Dakle, preuzmite opet odgovornost za onaj konačni rezultat i nastavite, dakle, dalje. Ako ono što radite ne funkcioniše, probajte nešto drugo. I nikad nemojte da verujete u potpunosti svom stavu. Zašto? Pa zato što je stav toliko se lako menja, on je baziran na prethodnim iskustvima. Dakle, vama je dovoljno samo jedno novo ekstremno iskustvo i da za čas stav promenite. Dakle, ljudi koji imaju čvrste stavove, znači, najčešće su dobri u određenom segmentu posla, prave odlične rezultate. Ali taj čvrst stav je uvek ograničenje za neki drugi segment i negde me sputava. Pa bi ovde da podelim s vama u stvari jednu sopstvenu priču, dakle, iz malo ličnog života, gde sam, dakle, kroz jedno ekstremno iskustvo za čas promenio svoj stav od plus 10 u jednu stranu na plus 10 u potpuno drugačiju stranu. Dakle, neki od mojih kolega koji su bili na treninzima već ovu priču znaju, ali evo da je čuju još jednu. Dakle, ove godine moj sin, znači puni, koliko ima, 5,5 godina, i ovo se dešava otprilike kad je moja žena bila u nekom petom mesecu trudnoće sa njim. I kaže, ona meni dolazi i kaže, znaš šta, ja sam razmišljala, možda ne bi bilo loše da imamo prirodni porođaj. I kažemo, ok, super, možemo da imamo, ali ja nisam nikad ni čuo da imamo, da ima nešto što se zove veštački porođaj. Mislim, valjda su svi porođaji prirodni. Kaže, ne, nego mislio sam da se porodim kod kuće. Sigurno je normalna ženska glava, kako će se porađaš kod kuće? Rodiš u porodilište kod sve normalne žene. Pazite, ekstremni stav, od 1 do 10, 10. Nema šanse, ideš tamo gde treba da ideš. Ok, kaže ona meni, pa dobro, znaš šta, ali porođaj je najekstremnija stvar koju ljudi doživljavaju i znači vrlo često se dešava, dakle, da traume koje nosimo iz porođaja, sa porođaja nosimo tokom života i tako dalje. I sad, pazite, ja to sve znam. Sve mi je jasno, potpuno jasno. Ali ljudi, bre, jedna stvar, to je teorija. Drugo je, ovo je sad praksa i to je naša praksa. Sad hoće žena mi se porađa kod kući. I pusti ona mene da ja odlučim tačno ono što ona hoće na način kako sam ja mislio da je okej. I kažem, dobro, okej, ajde da može taj prirodni porođaj, ali pod uslovom da nađemo neku bolnicu, neku porodilište, ako stvari krenu naopako da nas prime. I ona kaže, ok. I krenemo i da tražimo ovde po Pragu i nađemo neki 70 km od Praga porodilište u Rakovniku koja prima ljude koji žele da imaju prirodni porođaj. Odemo mi tamo, sve super, znači baš lepo, sve ok. I odlučimo da krenemo s tim prirodnim porođajem. U nekom trenutku ona nađe i ženu koja će pomoći oko tog prirodnog porođaja, njena profesija je dula. Ja nisam čuo da to postoji, ja sam mislio to je babica. I odemo, vidimo malo se s njom, ona žena sve super. I šta se dešava? Pozovu mene u tom trenutku da negde u julu mesecu da idem u Delhi, u New Delhi da održim trening. I kad je trening? Trening je 19. avgust, kad je ovaj termin za porođaj? 31. august. Tako, taman super, odemo 19. do 23. održim taj trening i lepo se vratim, imaš 7 dana do porođaja. To je kako inženjer vidi da bi porođaji trebali da se desi. Međutim, shvatim ja da to nije tako i da može u 9. mesecu beba da dođe bilo kad, ali meni se ide u New Delhi. I kažem ja njoj, šta ti misliš, ono, da idem ja na ovo? On kaže, pa ne znam, bit će valjda sve okej. Pitamo babicu, ovu dulu, a šta vi mislite, da prihvatim?
Duga kaže, ma to će sve biti okej. Okay. Idi. Ja rekao, da li da idem, da li da ne idem. Hajde da vidimo, pitamo, da pitamo Nikolu koji je bio u stomaku. Stavim ja ruku na stomak i krenem da brojim. Kažem, Niki, ajde kad bude trenutak, ako se umirimo, povežemo se nesvesno i nesvesno se poveže. Sad to su te neke vežbe, NLP vežbe, povezivanja sa drugim ljudima. Rekao, ako mogu s drugim ljudima, valjda mogu i sa sinom da se povežem nekako. I kažem, kada bude termin, kad ćeš da izađeš, ti krenem da šutiraš ovo. I stavim ja ruku na stomak i krenem da brojim. Jedan. I na 20 i nešto on krene da šutira, na 30 krene da šutira. Na 20, 30, velika je razlika, ili idem ili ne idem. Ajde iz početka. 1, 2, 3, 4, i opet 20 i nešto i 30 i nešto. I ja tu izgubim tu neutralnost i rekao, pa ne znam šta da radim. I žena kaže, ma idi, to će sve biti ok. I kad je meni odgovara da ne preuzmem odgovornost, ja onda dam odgovornost ženi. Pa eto, žena rekla da mogu da idem. I onda ja odlučim da idem za nju. I odem ja za taj, dogovorim trening, sedimo nas dvoje večer pred moj put, gledamo film i kreću kontrakcije. 3 minuta, 5 minuta, 3 minuta, 5 minuta. Ono kaže, posljednji put kad je bilo 3 minuta, 5 minuta, beba je bila za 6 sati napolje, od ćerkice iz prvog braka. Koliko brzo za 6 sati napolje, pa moram da idem sutra u Indiju. Dakle, šta mogu da uzdem da uradim? Pa znam ove vežbe iz NLP-a, dakle, malo se umirim, disanje, povežem se sa sobom, stavim ruku na stomak i kažem, samo polako, za 7 dana u nedelju u 12 sati dolazim iz Indije, donosim. On smire se ove, kako se zove, kontrakcije. I odem ja za New Delhi, njeni roditelji dođu ovde kod nas da budu tu ako stvari krenu naopako. I do nedelje sve bilo ok, ja zovem telefonom. I pošto ja već dolazim u nedelju u 12 sati, u subotu uveče, u 10 uveče, njeni roditelji odlaze na neki teniski turnir, ona ostaje sama ovde. I u 2 noću, po lokalnom centralno-evropskom vremenu, njoj puca vodenjak, u tom trenutku ja u Delhi ulazim u avion i letim za Moskvu. E sad pazite, Prag nije isto što i Beograd. U Beogradu vi možete da pozovete prvo komšiju. Možete da pozovete nekog da vam pomogne. Mislim, malo smo čudni, ali smo i opet i dobri sa neke druge strane. Ali ovde toga nema. Ovde vi zovete prvo komšiju, on zove policiju. Ili ono, izlazi dvocev kao. I šta se dešava, ona pozove neku drugaricu koja je bila negde van Praga, dođe po nju i sad odvedu, nije htjela da ide hitnu pomoć, odvezli bi u najbližu bolnicu i to bi bio carski rez ili šta god. I oni odu tamo u taj Rakov. Ja slećem u Moskvu i stižu poruke. Požuri, porođaj je krenuo! Šta ja u tom trenutku mogu da radim? Mogu ponovo da se umirim, da se povežem preko wirelessa sa sinom i kažem samo polako, smiri se, sve će biti u redu. Stižem, donosim ti slonu. Stižem u Prag, slećem, ulazim u taksi, dolazim u taj Rakovnik i stižem. Kad ono tamo, porođaj stao. Super, tačno, rekao sam stižem u nedelju 12 sati, ja stigao sam u nedelju u 1, znači nije velika razlika. Dolazim ja, dolazi Buda, dolazi Krišna, dolaze sve one figurice, slon, svi stižemo, ulazimo u tu neku prostoriju, kada ono ulazimo samo ona i ja. Ja pitam, pa gde su? On kaže, a gde su ko? Gde su ko? Gde su oni koji trebaju to da obave, mislim, taj pogod da treba. On kaže, pa nema. Ja sam potpisala da niko ne sme da se meša. Kažete, u tom trenutku ona preuzela potpunu odgovornost. Potpunu, apsolutnu odgovornost za ono što će se desiti. Mislim, ja ne znam, evo naježio sam se, znači ona pre toga nije radila, pritom ni ja nisam baš neka babica. I odjedno nas dvoje tu smo sami, ok, ja se srećam pa sam gledao ovaj film Mi nismo anđeli, kaže, priroda sve to obavi sama. Tako da popi jednu pa da krenemo. I u tom trenutku dolazi ova dula, za koju sam ja mislio da je babica,
da zna o čemu se radi, kad on u tom trenutku shvatam dula, to nije babica, to vam je porodni koč. Ona samo kaže, sve će biti u redu. I pazite, porođaj je krenuo u jedan, a završio se, znači Nikola se porodio, to je izašao, došao na svet u 15 do 12. Gde je moja žena uzela potpunu i apsolutnu odgovornost za taj događaj, gde ja stvarno imam deep respect prema tome. Jer je to ono odgovornost za njen život i odgovornost za život drugog bića. Da li je to pametno ili nije, u to da ne ulazimo, ali odgovornost je preuzeta. U 15 do 12 Nikola se rodio, reč jedno nije rekao. A šta ti znači da reč jedno nije rekao? Znači ono, to jest nije glas pustio. Znači ja sam čitao ono što smo učili u školi, prvi udah pa se cepaju alveole. Ma kakvi? Izašlo dete ovako gleda. Mi ga ono lupili po guzi da vidimo dalje živi, ono krenuo da se ljuti, ono pokazuje ljutnju kao reakciju na stres. Govori njegovom bazičnom tipu ličnosti. I to je bilo jedino što se desilo. Od stresa. Ali bilo jedno od najtransformišućih iskustava koje me je potpuno promenilo. Pazite, od jednog ekstrema, ja sam u ceo ovaj proces ušao sa stavom kako bre porodilište, ti bre normalno, ideš u bolnicu ko sve normalne žene. Sad sam ušao u potpuno drugi ekstrem. Sad mi je stav porođaj, samo kod kuće. Tako da sam u stvari ovde, pošto već Nevena nije ništa ponudila za uzvrat, ja sam u stvari hteo da reklamiram moje usluge, ja sam vam porodni coach, tako da ako imate nekoga za porođaje, slobodno možete meni da se javite, ja to rešavam bez problema. I evo, to je bio taj trenutak, otprilike kad smo mi pregovarali da li će beba da ide napolje ili neće, ovo je moja žena i njena ćerkica i Nikola je u stomaku. Ova priča je zašto važna, iz dva razloga. Dakle, ne verujte stavovima i preuzmite odgovornost. I kad preuzmete odgovornost, preuzmite je do kraja. Nemojte do pola da je preuzmete. Pravi ogromnu razliku. Da je ona preuzela odgovornost do pola, pitanje šta bi se sa ovim desilo. I da kada prepoznate osobu koja je preuzela odgovornost, nemojte da joj otimate odgovornost. Jer ja u većini situacija tražim odgovornost, prirodno tražim odgovornost. Ali je to bio moment u kome sam trebao da pustim i da dam nekoj drugoj osobi da preuzme. Evo nešto se piše ovde, ne znam, crveno. Idemo još par priča. Ovo je još jedna super priča, nešto Miodraga Ćimović piše, crta neke ove, ne znam šta će nacrta. Ajmo da vidimo. Dakle, kaže, ova priča je takođe vrlo interesantna, znači drugima nije stalo koliko vam se čini da jeste, a to je kada osobi koja je preuzela odgovornost, vi stanete na put, kada ste vi ta osoba koja zaustavlja druge ljude. Obratite, molim vas, pažnju na članove tima koji žele odgovornost, obratite pažnju na članove porodice, na bliske ljude koji žele odgovornost. I kada imate osobu koja je preuzela odgovornost, ako već ne možete da podržite, bar joj se sklonite sa puta. Znači, barem da ne smetam. Posle ovog našeg iskustva sa porođajom, dođe moja žena meni i kaže, slušaj, ja sam smislila, znači, jednu stvar, ovo stvarno je jako teško biti žena u ovom svetu koji je postavljen po pravilima za muškarce. Prosto, znači, nezgodno je. I sad ona krene da mi da priča. Mislim, ja nisam imao nekakve neke... Mislim, ja o tome nisam imao ranije neki stav. Mislim, prosto, nisam razmišljao o tome, nisam imao iskustva. Međutim, sa ovim iskustvom, sa porođajem i uopšte kako to sad funkcioniše, skonto sam da stvarno, jer nije lako. Mislim, prosto, ženama nije jednostavno. Dakle, znači, sve je napravljeno, znači, mi jesmo ravnopravni, ali nismo istih. Mislim, najjednostavnije hormonski, znači nismo isti, nismo majke i tako dalje. Mnogo je nezgodno biti žena i takmičiti se, dakle, uz sve emotivne stvari koje žena nosi, zbog čega je i majka i tako dalje. I ona kaže meni, moja žena, slušaj, ja sam razmišljala da napravim projekat za, kako bi rekao,
za žene, u stvari kako je to biti žena u modernom društvu i projekat će se zvati Women's Talks i ja ću zvati uspešne ljude da budu gosti u mojoj emisiji i ja bi u stvari da ih pitam, da ih intervjuišem na tu temu i da, kako bi rekao, da u odnosu na tu temu da se bavim, da kažemo, radom i promocijom te ideje. Rekao, kako ćeš ti to da radiš? On kaže, pa samo ću da ih pozovem. E sad, pazite, u tom trenutku mi smo došli u Pragu, ona nije iz Praga, niti sam ja iz Praga. Ja sam imao više poznanika u Pragu nego ona. Kaže mi, šta ćeš ti da radiš? Pa ono, pa pozovem ih. Pa kako ćeš da ih pozoveš? Pa pišem im. Čekaj, ti ćeš to da mi napišeš e-mail, on će da dođu u tvoju emisiju. Kaže, pa da. Neko, slušaj, to ti je kako mali Perica zamišlja život. Ti sad pozoveš nekog poznatog i taj poznati dođe. I ja kažem, ja ti u ovo ne verujem. Da ti ja ne bi smetao, ja ću samo da se sklonim. E, sad sam ja onaj koji je kočničar. S tim što sam se ja sklonio, pa nisam, znači osobi koja je potpuno preuzela odgovornost, ja sam taj koji smeta. Tako da mi imamo te dvostruke uloge. Neki put ja preuzmem odgovornost, pa mi neko drugi smeta, a neki put neko drugi hoće da preuzme odgovornost, pa sam ja taj koji smeta. I ona se, ja se stojim, rekao, radi ti šta god hoćeš. I u jednom trenutku, kaže ona meni, ja sam razmišljala da napravim projekat za firme, gde bi u okviru firmi da trebalo da se promoviše priča o ženama i uopšte poziciji žene i tako dalje. I ja rekao, nešto ja slušaj, kako god ti kažeš, šta je tvoje pitanje, ja ću ti odgovoriti na pitanje. Ona meni kaže, pa kako sad ja da nađem neku firmu? Slušaj ovako, ideš na networking događaj i razgovaraš samo sa CEO-om ili sa vlasnikom firme, sa ostalima ne razgovaraš. I predstaviš njima ideju i oni će te uputiti na pravu osobu. Ona odlazi na prvi networking događaj u životu. Pazite, odlučila je u kom pravcu želi da ide. Završi se networking događaj i pita ona ko je ovde neki CEO. I CEO neke ove velike banke HSBC, četiri slova, nije kod nas akta. I kaže ona njema, ja imam takav i takav projekat, to je to, da li vi imate ovako nešto za žene? E sad, šta je važna stvar? Kad ja vama kažem da ja imam projekat, šta vi mislite da ja stvarno imam? Kad vam kažem da imam projekat? Ideju, koncept. Dakle, kad bi meni neko rekao ja imam projekat, ja bi mislio imao razrađen koncept, tad radi vežbe, tad radi ovo, tad radi ono, u glavi moje žene, ona ima samo ideju. Ona ide i prodaje ideju. Dakle, odluka, preuzeta odgovornost i prodaje ideju. I priča o ideji, ne prodaje, promoviše svoju ideju. Dođe ona i ovaj čovek je uputi na osobu iz HR-a i ode ona kod osobe iz HR-a, HR direktor ga kaže, fenomenalna ideja, ovo je super, mi ovako nešto imamo, koliko to košta? Ona dođe kod mene i kaže, koliko košta trening? Sad, ako mene u treningu Pragu košta 1800 evra, misleći dan treninga košta 1800 evra za 12 učesnika grupa. I ona ode dalje, dogovara i ona dobije purchasing order. Pazite, na ideju sa odlukom dobija purchasing order. I u tom trenutku joj, posle dobijanja purchasing ordera, kaže, zovu je iz nabavki, kaže, slušajte, mi imamo interni policy of diversity, nemoguće je da imamo samo žene. Moramo na 12 žena, moramo da imamo 3 muškarca. Ona kaže, znam, ali ovo je Women's Talks, ovo nije Men's Talks. Ona kaže, pa dobro, ali, dakle, ne možemo, to su naše interne procedure. Kaže, jeste, ali ovo je Women's Talks, Openness and Sharing Heels. Žena neće pred muškarce da priča. Ona kaže, pa ništa, onda moramo mi da otkažemo. Pazite, situacija u kojoj ona nema prihoda, znači ona ima preduzetničku radnju na porodiljskom, znači to su minimalni prihodi, ona kaže, pa dobro, otkaže. I ona je otkazuje purchasing order. I onda ona dolazi meni i objašnjava mi šta se desilo i ja tad shvatam da ona mene nije razumela. Kad je ona mene pitala koliko to košta, ja sam mislio koliko košta trening dan. 2 dana, 2 puta 1800, 3600.
a ona je mene razumela da to košta po osobi i ona je njima ponudila 1800 puta 12. Ona je stavila te neke individualni rad i tako dalje. Znači ona je dobila projekat za cirka 20.000 evra i rekla je ne tom projektu. Na što sam ja rekao, ženo, mogao sam ja da odem, pa što, ja sam krenuo da gunđam i tako dalje, kao što bi to već bilo normalno da dobijete podršku od strane svog jeli, partnera. Međutim, što bi rekla, šta je dalje bilo? Ona je nastavila da gura tu svoju ideju bez obzira na moju podršku i napravila ovo. Na to je ona napravila ovo i bez jednog evra uloženog u reklamu dobila ovo. Pazite, jedan, zero, evo, znači nemam internet marketinga, ništa. Pogledajte, 229.000 prikaza, 104.000 prikaza, 70.000 prikaza. Meni, ja i dalje mislim da ovo nije moguće. Ovo nije realno u mom svetu. E, tako da, ako ste, obratite pažnju na ljude koje vi zaustavljate, znači neka osoba koja je donela odluku i koja je preuzela odgovornost, najbolje što možete da uradite je da je potpuno podržite ili da je se sklonite sa puta. Najgore što možete da uradite da je, pogotovo ako su vam neki bliski ljudi u stvari da kočite osobu dok je na svom putu. Tako da, meni je ovo jedan i dalje, mi nije jasno kako je ovo uspelo i dalje po svim pravilima biznisa koje ja poznajem, ovi ne bi trebalo da usme, ali ja sam samo ja i vrlo limitiran kao i svimi ostali. Ono što je moje učenje odavde je samo, dakle, podrška ili se skloni sa puta, a ne smeta. Je li ima možda neko pitanje ili komentar, znači je li ovo interesantno, da nastavim sa ovim primjerima ili da pređemo neku teoriju o odgovornosti? Nema komentara, dobro. Primjeri. Da, baš. Evo još par primere na ovu temu. Kaže, samo vidim što ovde piše. Kakav god bio rezultat, najviše će upisati na mene. Ovo vam je isto super životni primer. Sem bravo za suprugu, nemam komentare. Pazite, da poslovni primere ima stvarno puno, ja sam ovde, malo sam kombinovao poslovne i privatne. Evo jedan, dakle, moj primer i zašto mislim da je prodaja. Znači, ovo je podnaslov, znači da će moj sin će se svakako baviti prodajom. Prodaja je, po meni, naravno moje mišljenje, je disciplina u kojoj stvarno osoba mora da, ako će biti uspešno, mora da preuzme odgovornost. Moja ideja sa prodajom za sina nije zbog toga što bi ja želao da on bude prodavac, već da je to najbolji i najjednostavniji način da razume zašta je on odgovoran. I da je taj konačni rezultat koji obuhvata i komunikaciju sa klijentima i uspostavljanje odnosa sa klijentima i dugoročni odnos i win-win i sve ovo što mi učimo kroz različite treninge. Dakle, u tom prodajnom procesu u stvari najbolje se sve te pojedinačne kompetencije razvijaju. Jer ako neko ne može, ili ako beži od prodaje, ili ako ne može da ostvari prodajni rezultat, najčešće neka od tih važnih kompetencija u stvari fali. A vi to isto možete kasnije da prenesete na bilo šta, na bilo koju oblast. I evo jednog primjera, znači prenošenja strategije iz prodaje na potpuno jednu životnu situaciju koja nema nikakve veze sa prodajom. Dakle, u jednom trenutku, dakle, pre nego što sam imao, pre nego što sam se, jeli, dobio ženu, u stvari, nisam se oženio, nego osnovao porodicu, kako se to kaže. Dakle, jeli, imao sam i neke devojke. E, i sad, šta se dešava? U jednom trenutku jedna devojka me ostavi, ali baš me onako ostavi oduvana. I evo, Sara, moja koleginica, je bila baš tu u tom trenutku, u tom vremenu kad se to dešavalo. Ja oduvan, i sad šta da radim, ono, kada je prošao taj period oduvavanja,
I sad bi ja sad da nađem devojku, ali kako da nađem devojku? Radim po ceo dan, trenizi, ja na trenizima, znači ne, ipak mora postoji neka etika, znači nema sad muvanja sa polaznicama treninga. I sad ja ok, držim treninge, ok, idem i ovako negde, ali ja sad ne verujem baš da se, da je ono, sad idem uveče noću tražim, mislim, to mi nešto nije, i negde sam onako između zaglavljen, između svetova, niti mi je tamo, niti mi je tamo, ono, žen, devojaka, koliko hoćeš oko mene, ja ono, kao štete, ne mogu nađem devojku. I rekao, pa dobro, ako ne mogu da znam, kako ja u stvari sada nađem, meni u stvari treba dobar, jer ako sam na poslu, sam po ceo dan, uveče posle ne izlazim, ja u stvari ne mogu da vidim, da upoznam neke devojke iz moje ciljne grupe, ali van posla. I rekao, ajde, dobro, ako to ne znam, šta znam? Šta znam? Pa znam da prodajem. Znači, znam, znači, meni samo treba u stvari dovoljan uzorak, dovoljna velika ciljna grupa. I sad, šta kaže u NLP-u? Jedna osoba, to je prinuda. Dve, slobodan izbor. Dve je dilema, a tri slobodan izbor. Znači, ako bi ja našao neke tri devojke iz moje ciljne grupe, znači, jedno od te tri stvarno mora da bude znači, neko ko meni odgovara. Ako baš od tri devojke nijedna ne odgovara, pa mislim, ono, ajde malo razmisli. A sad, u stvari, kako da dođem do tih tri? Opet, šta kažem u prodaji? Prodaje, ono, igra velikih brojeva za one koji nemaju dovoljno veliku veštinu, za ono koji imaju veštinu, dakle, možda bude igra veštine. Pazite, jedna od 10 osoba pristaje apsolutno bilo šta. Ako vi krenete da zovete vaše klijente koji su iz vaše ciljne grupe i krenete da ih zovete, dobar dan, ja imam to i to, dakle, jedan od 10 prosto mora da se prepozna. Ako vam ciljna grupa potpuno pogrešna, onda imate problem, onda da li vi se obraćate ljudima koji su za vas, za vaš proizvod ili uslugu interesanti. Ja kažem, pa dobro, a šta je najbolje u prodaji? Kako prodaje najbolje funkcioniš, ajde, prodavci, molim vas? Znači, kad idete do novih klijenata, kako je najbolje do novih klijenata? Ako može neki prodavac da mi kaže. Kucnite, evo ima, koliko ima ovde ljudi, 82. Znači, kako do novih klijenata? Preporuka, bravo, Danijele, pa preporuka je najbolja stvar. Evo preporuka, Nina kaže preporuka, pa da. Dakle, pazite, meni samo u stvari treba preporuka. I šta ja kažem? Pa gledaj ovako, ako ja nađem, ako mi je jedna prinuda, dve dilema, tri slobodni izbor, a jedna od 10 pristaje na bilo šta, znači koliko meni treba u stvari devojaka da uđe u prodajni pipeline? Pa 30. Znači, je li tako? 30, znači jedno od 10 pristaje na bilo šta, to je 3, 3 od jedno od 3, to je slobodan izbor i to mora da radi. Ako 30 nijedna ne funkcioniše, onda stvarno nije do njih, onda mora da prebacim ciljnu grupu, onda mora prebacim na muškarci. I rekao, ok, kreći. I krenem ja, znači, bukvalno da pitam, znači, svakoga koga sam, koga mi je bio blizak i kažem, eto, ja sam taj, tražim to i to. Dakle, je li imate neku možda devojku preporuku za mene? I ljudi krenu da se smeju, ha, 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 hi, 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 pa da, pa to je smešno. I evo čak i Sara, moja bivša koleginica, mi je preporučila jednu devojku koja je vrlo ovako interesantna, bila super sam izašla s njom, rekao, znate šta, vi mene poznate, vi možete kažete meni, ja ću da lepo odem, da porazgovaram, i to ono, pa to je glupo, to se tako ne radi. E, pogledajte, da li vi preuzimate odgovornost za konačni rezultat, ili preuzimate odgovornost za ono kako se radi. Jer često ljudi preuzmu odgovornost za ono kako se radi, ali ne i za konačni rezultat. Evo, Sara kaže, pokriva oči. I, znači, ja krenem ovako da razgovaram i sad ja kažem, ja prosto otići ću na razgovor, razgovarat ću, mislim, neću nikoga da obrukam, ono što ja mislim, razgovaram. Pazite, svi ljudi kojima sam rekao, rekli su da je glupo. Ali sve devojke s kojima sam izašao, rekao je da ovo niko ne radi, da je ovo baš interesantno. E, znači ja sam odgovoran za konačni rezultat, nisam odgovoran za, ja odgovoran sam naravno i za proces, ali neću da se preuzmem dominantno odgovorno za konačan, za proces, nego želim da preuzmem dominantno odgovorno za konačan rezultat. I šta mogu da vam kažem, da je srećni broj bio 16. Zvao sam je number 16.
Tako da, znači prosto, znači to je bio trenutak kad se nešto, da kažemo, desilo, znači ne samo upoznavanje. Dakle, u ovom ovde primeru je opet, znači mislim da je ovde odgovornost je neka za ono šta želiš i ko će imati posledicu po konačnim rezultati na koga će uticati. Često se dešava da mi odustanemo od krajnjeg rezultata zato što nam se proces ne sviđa. Ili zato što proces u koji ulazimo nam nije odgovarajući i ja želim da preuzem odgovornost za proces, ali proces mi ne daje željeni rezultat. Umesto da se pomerim nazad i ja kažem šta je moj target. Možemo mi drugačije da ga imenujemo, možemo da mu stavimo bolje i lepše pakovanje. Ali konačni rezultat je u tom kontekstu, u to vreme je bio u stvari girlfriend. I onda je odgovornost bio za to, pa sam onda tražio način koji ima veze sa svim ovim o čemu smo ranije pričali. Dobro, ovo ćemo da preskočimo priču, zato što je malo vremena ističe, a htio bih da vas pitam i ono ko šta vi mislite o svem ovome. Dakle, ono što je vezano znači za odgovornost, moj subjektivan stav koji mislim da je vrlo koristan u društvu u kome mi danas živimo, je da, kao što ovde piše, mnogo načina postoji da čovek uspe, ali je jedan od najboljih načina da propadne, je da se odgovorno za ono što nam se dešava preda, nije dobro napisano. Znači, u stvari, onda ćemo da preskočimo što piše, onda ću da kažem. Dakle, postoje mnogo načina da čovjek uspe, ali jedan od najboljih načina da se propadne je da se odgovornost za ono što nam se dešava i za ono što želimo da postignemo preda nekom drugom u ruke. Ukoliko preuzmemo potpuno i stvarno ekstremnu odgovornost, možda neće biti prijatno, ali ćemo biti u poziciji da možemo nešto i da uradimo. Ako odgovornost ne preuzimamo, može se desiti da se nađemo u situaciji u kojoj smo bespomoćni i da onda, dakle, bukvalno krenemo dakle, da dobijemo one rezultate koji su apsolutno neželjeni u datom kontekstu. Ovo što radimo sebi, ima veliki efekat pre svega na ljude koji su oko nas. Dakle, ja ne mogu da očekujem odgovornost ni od Nade, ni od Dragana, ni od bilo koje moje kolege sa kojima radim, ako ja ne preuzimam potpunu odgovornost. Ja ne mogu odgovornost da prenesem na mog sina ako ja nemam tu odgovornost. Kao ni na ljude koji su bliske sa kojima radim. Tako da, moja poenta i ono što je moja poruka sa ovog predavanja je u svakoj situaciji uzmite potpuno odgovornost za sve što vam se dešava i onda u odnosu na to kreirajte akcijne korake. Kada prestanete da preuzimate odgovornost, znači vidjet ćete da se subjektivno osjećate, ulazite u poziciju žrtve i onda, znači, i onda to prenosite na ljude oko sebe. Ovo što da kaže, prodaje proizvod koji nikad neće nestati, potpuno se slažem, kao posao neće nestati, ali kao veština je izuzetno važna za sve nas koji se bavimo drugim ljudima. Da li kao roditelji, da li kao predavači, treneri, menadžeri, znači sve jedno je. A odgovornost je jedna od osnovnih komponenti. E sad, ja mogu dalje da ređem primjere, ali bojim se dakle da ne bude samo pričam. Ima li možda nekih vaših pitanja, komentara, dakle nešto što biste vi želeli da... Da, nije, it wasn't me, da, nije do mene. E, do mene je. Dakle, do mene je. Evo vam primjer od danas. Pogledajte, znači, koliko to na dnevnom nivou ide. Jutros ustajem i treba da idem u vrtić.
I naravno Nikola neće da ide u vrtić. Ja kažem, ajde Nikola. Ja se sad pokušavam dakle, da ga ne motivišem eksterno, ni nagradom, ni kaznom. Dakle, to mi je ono potpuno... ne želim da prida dete, želim da smanjim eksternu motivaciju, naročito kaznu. I jutro sa on kasni, ja u 9 imam prvi sastanak sa Nadom i on ne ide. I ja kažem, spremaj se, da ja sam ti 100 puta rekao. Ko je odgovoran za ovo? Ja sam on. Izlazimo napolje, kasnimo, ja žurim u 9 da idem. I na parkingu, na praznom parkingu, udarim komši na auto. Ali na praznom parkingu, ono je auto, naš ima i kameru i onaj senzor, ja udarim auto. Nesvesna reakcija, e si vidiš Nikola, znači ti se ne spremaš, evo vidiš šta si uradio. Pazite, potpuno nesvesno. Za čoveka koji se ovaj bavi svaki dan, ceo dan i koji sprema predavanje na ovu temu. Za danas. Pa hoću da mu se izvinim, upravo to. Znači, izvinit ću mu se danas, kad budeš, moram da mu objasnim da je tata odgovoran i da je tata se nije na vreme, jer to je u stvari poenta, nije problem taj da mi pogrešimo, nego da primetimo da smo pogrešili jer smo živi ljudi. Da se vratimo nazad i da kažem, ja preuzimam odgovornost. I neću, znači, i, mislim, svima ću da se izvinim. Mislim, prosto da se, znači, ženi i tako dalje, jer ja sam, znači, ja nisam dobro organizovao vreme. I ovo sve što se danas desilo je moja odgovornost. Potpuno. 100%. To je to. I to je svaki dan. Pitanje, komentari. Nema. Napišem. E, znate da sam teo da napišem stvarno priručnik o tom, koji se zove 50 dinara za kutiju za izgovore. E, šta možete da uzmete da uradite? Evo da vam dam action point. Uzmete kući i uzmete jednu kutiju, lepu kutiju, i stavite 50 dinara, da je cena izgovora. I svaki put kad se izgovori, kad izgovorite izgovor, stavite 50 dinara u tu kutiju. Stavite samo, znači, bukvalno stavite 50 dinara. Znači, to je super način da primetite kolika količina izgovora se u stvari na dnevnom nivou vrti kroz našu glavu. Na dnevnom nivou. Šta su primjeri? Ko je odgovoran za moje zdravlje? Da li neko ovde misli da je lekar odgovoran za njegovo zdravlje? Ajde, javite se. Nemojte... Nije. Mi smo sami. Nemojte posle na Facebooku da pišete. Nije, tačno da nije. Znači, ja sam odgovoran za moje zdravlje. Ko je odgovoran za moj razvoj? Ima neki, znači, ko je u kompaniji odgovoran za razvoj zaposlenih? Lider. Lider je odgovoran za sopstveno obrazovanje. Menadžer. Gazda. Odgovorna osoba za razvoj zaposlenih je zaposleni. Svako za sebe. Lider je odgovoran za sopstveno obrazovanje. A kompanija može da postavi setup u kome neko želi da se razvija ili ne. Pa ne znam da li ima, znači, kada organizujemo trening, znači koliko puta se desilo da ljudi za trening tvrde da je HR odgovoran, da HR nešto nije uradio kako valja. A koliko puta HR organizuje trening, dovede sve, a znači ljudi koji dođu na taj trening, 10% njih napravi jedan rezultat, 10% drugi, 10% treći. U trenutku kada mi počnemo da preuzmemo odgovornost za naš razvoj, onda mi neće HR biti odgovoran. I dakle, može kompanija da bude napravljena, da se radi na tome, dakle, da se kultura kompanije, da se pomeri u pravcu preuzimanja lične odgovornosti. Ali odgovornost mora da bude lična za razvoj. Imate sjajnu knjigu, Peter Senge je napisao Fifth Discipline, o tome kako organizacije uče i kako sistemi uče, tako da možete da je pročitate. Šta je potrebno da čovek dođe do nivoa svesnosti u kome prepoznaje ličnu odgovornost? 50 dinara i kutija. I ako svaki put stavimo 50 dinara u kutiju, vi ćete samo primetiti koliko je to novca koje ide. I nije problem u novcu, nego samo u tome vidi šta se u stvari ovde dešava. A ko treba da plati taj trening u kompaniji? Evo vam odličan primer. 2001. Jedan od naših prvih treninga koje smo radili je bilo u regionu gde možemo da idemo. I zovu nas
mene i mog kolegu Dragišu Ristovskog, doktor Gilberta, nazove nas na, na Kosovo, Kosovska Mitrovica. I to je bilo onako posle rad, znači ono, mislim, bilo nenormalno vreme, da li da idemo, da ne idemo, šta će nam rade, ono, možda nas otku zna, možda što otmu, znači ono, kako je, šta sve ljudi mogu da, da priča. I sad kažemo, idemo tamo. I odimo, radili smo sa distributerem za Valvolin. I radimo prve generacije, i sve je bilo super, i dolazimo drugi put da radimo sa tom grupom, isto sve ok, dolazimo treći put kad ono tih ljudi nema, neki novi ljudi. Kažemo, pa gde su ovi ljudi? Kaže, ja ne znam šta je, ali, i sad čovek ne zna, ne bavi se organizacionim razvojem, ali ja sam primetio kad kogod dođe neki novi, neki novi član tima, ovi ga svi, i čak i kad, kad ima pozitivno razmišljanje, ovi ga svi preokrenu za čas. I ja sam odlučio da ih sve otpustim i da uzmem neke nove. I na kom jeziku će da bude ovo, ali razumeju srpski, ako ne razumeju, neka nauče. Znači, ko ne dođe na trening, ima sam da plati trening. Ko hoće da dođe na trening i da primeni, kompanija će mu platiti. Pazite, ovo je ekstremni, ekstremni primer. Ne moramo da imamo toliko ekstremno, a moramo da nađemo način kako ćemo preuzeti, znači, odgovornost za ono što smo dobili od strane sistema, što god to bilo. Kad bulu koja staviš u teglu pokupiš. Da. Da. Još neko pitanje, komentar u vezi sa ovom temom? Izvoli, Sale. E, ćeo ljudi. Evo, sad razmišljam, je li puno i puno razmišljamo godinama o svemu tome. Ja sam danas imao jedan zanimljiv sastanak sa menadžerom kompanije gde smo pričali o targetima za, za drugu polovinu godine. I sad, nakon prezentacije, sve radimo ovo, radimo ovo, radimo ovo, aktivnosti, aktivnosti, aktivnosti. Dobijem pitanje, dobro, koliko će net sales da bude u ovoj godini, šta je realno? Ja kažem, bit će toliki ono što je realno. I čovjek završi, kaže, vidi, net sales nije bitan, gross profit treba da bude toliki i toliki. I tu se završi sastanak. I sad, zašto ovo pominjem? Zato što suštinski je samo na nama da li ćemo to uspeti da uradimo ili ne. Ima puno prepreka na tom putu. Sad kad bi ti krenuo da pričaš, teška je situacija, COVID je, ne možeš da ideš. Sve to stoji, sve to znamo, međutim, u svakoj priči postoji način da se stigne do cilja. Samo mi moramo da radimo na njemu, i onog trenutka kad se fokusiraš na način, bar ja tako se trudim, onda počnu da se javljaju neka rešenja koja suštinski, kada se dobro završe, vrlo jasno daju dokaz o tome kad shvatiš da je tvoja odgovornost. Mislim, to je ono pitanje šta je potrebno da bi se shvatilo. Moj odgovor je taj, ja sam prestao pre izvesno vremena uopšte da razmišljam o obstaklima, odnosno o preprekama, nego samo o drugim načinima kako da stignem do cilja. Nekad uspem i nekad i ne uspem, ali u oba slučaje je moja stvar. E, samo, znači, super što si ovo pomenuo, znači, jer prosto, znači, često se ljudi vade na koronu. Gledajte, mi ne možemo da ignorišemo realnost. Realnost je da je korona tu. Realnost je da se tržište smanjilo. Ali isto takva realnost da tržište nije nestalo. Kad tržište nestane, onda je nestalo. Tržište je nula. Ako ti loviš na tržištu koje je nula, šta možeš da dobiješ? Nulu. Ali ako tržište postoji, kako tržište? Pa tržište za štampače, crva nije ni bilo, prvo to. Tržište za muškarce, tržište za žene, tržište za razvoj, tržište za šta god daje. Ako tržište postoji, mi na tom tržištu smanjeno, menjamo strategiju. Ali preuzimam, moram da preuzmem odgovornost. Ali ako kažem, odgovornost nije moja, nečija jeste. Izvini, Peđe, imam još jedan dobar, baš realan primer opet iz moje firme. Pre dva meseca smo imali, odnosno pre mesec dana, polugodišnji sastanak. Naša fiskalna godina je od 1. aprila, tako da je bilo pola godine pre mesec i po dana. I u jednom segmentu smo mi prodali 14 mašina, a u regionu koji kontroliše naš klaster, u Mađarskoj je prodato 3, u Grčkoj je prodato 4.
Znači, mi imamo broj od 14 i to vodi jedan moj kolega i onda je direktor Mađar došao i pita, kaže, reci mi kako. I negde sad ja sam posmatrao, radim sa čovekom, posmatram njegovu strategiju u ovom vremenu i ono što sam primetio da je tipično za njega, ni jedan jedini put čovek nije pomenuo koronu. Znači, on je samo nastavio da radi ono što mu donosi rezultat sa svojim klijentima i on je bukvalno zadržao rezultat na nivou koji je imao i ranije i onaj koji je planiran. I to me navelo na mišljenje upravo to da ako sad krenemo da razmišljam, jao, korona je, pa ništa ne možemo, onda stvarno ništa ne možemo, nećemo ništa ni da probamo. Ali je prosto, baš kao što kažeš, Peđa, tržište postoji, samo su promijenjene su pravila igre. Što pre naučimo pravila igre, moćemo da igramo tu igru, mislim, kako bi rekao, sa manje ili više uspeha. I sjajno je to što si rekao, zato što samo, znači, neka prodaja bude koncept, a ovo sad sve može samo da se preslikava na druge stvari. Meni je, recimo, za obrazovanje dece jako važno, zato što, mislim, meni je obrazovanje važno. Mislim, prosto važno mi je, takva mi je struktura ličnosti, tako me, dakle, bitno mi je obrazovanje. I ne mogu da dozvolim, dakle, da odgovornost za moje obrazovanje dece prenesem, dam školi. I, dakle, u tom kontekstu ja stvarno sad razmišljam o homeschoolingu. Dakle, da li ćemo ga primeniti ili ne, još uvijek nisam siguran. Ali šta znači homeschooling? Homeschooling znači da je roditelj uzeo 100% odgovornost. Jer u standardnoj školi, znači, za većinu roditelja statistički, pa sad uzmite distribuciju, imate od onih koji kažu 100% je moja odgovornost, od onih koji kažemo 100% je odgovornost škole, pa sad sve između. Ja i dalje očekujem nešto od škole, ali kad ja kažem ja sam potpuno smanjio sva očekivanja od škole, onda je to moj. Znači, još uvek ne znam, imaš godinu dana za Nikolu, ali sad evo sa Šćepi, ono, više to odgovornosti kod nas. To se ovde dešava, Peđa, upravo se dešava. Moj sin je 7. razred. I ja sam shvatio na kraju prošle školske godine i evo početkom ove da apsolutno nema nikakve šanse da ne pričamo o dobijanju ocena. Ne može ni da zasluži ocenu bez neke vrste supporta, bar je to moje viđenje, i mi otprilike već radimo homeschooling ovde. Zato što prosto nam je bitan cilj. Cilj je bitan takav i takav na kraju. E sad, ako ne može da ga obezbedi nastavnik iz objektivnih razloga ili neobjektivnih, mi moramo stignemo do cilja. I to je prosto nešto čime ja ne lupam puno glavu, da li će dobiti preko platforme, da li će izostati, neće, da li će zatvoriti, nego prosto moramo da idemo ka cilju. Knjige, predavanje, flip chart na zid, idemo da objasnimo sve što je ono to, pada tu fiziku u kojoj si počeo priču. Jednostavno idemo, objasnimo tu fiziku i onda profesor i ne mora to da uradi. Meni je važno da on to zna. A šta će da zasluži od ocena, manje je važno, bar po meni. Sjajno. Hvala puno. Evo kaže, situacija za koronom, za podsjeća na kvantnu mehaniku, imamo nove početne uslovi, sad radimo na uslovi se promenili i sve. I ono što je sjajno, znači uvek čekirajte realnost. Šta se dešava u realnosti? Jer ako u realnosti nešto ne postoji u fizičkoj realnosti, mislim, onda to je što bi rekao, čkalja u vrućem vetru, to je iluzione, od italijanske reči iluzija. Dakle, ne možemo, znači, realnost je važna. Vidim šta se u realnosti dešava. Ok, još neko pitanje, komentar? Izgleda da nema. Ništa, evo, ja bih samo kao posljednja stvar za danas, dakle, možda ekstremno, preuzmite ekstremnu odgovornost. Pa kreirajte iskustvo, pa vidite šta dalje. Uvek možete se predomisliti. Hvala vam puno.